Ček, jel ne bi mogao bez mene da živaš? Njera, nemoj me ti jesti. Ajde samo, jel ne bi? Ajde samo napišem. Ajde. Jel ne bi mogao? Ovaj. A? Znaš koliko smo mi stvari doživjeli. Jel sam lepa? Jes, najljepša si. Jel bi ti čudno bilo bez mene da bi, živiš? Bi. Ne, me nikad još u životu ne vidiš. Da, bi bilo. Kad bi ostala takva normalna, bi bi top. Gdje ti držba ovo sam da pišem? Ajde. A? Šta? Gdje najbolje ovo da suši? Ne znam da ti šta da je. Stavi u sušioni tamo. Misliš da je bolje? Mhm. Vidim ovdje čovječe, neće i neće. Šta je ovo jebote? E, možeš i na radijator ovdje u toaletu. Ma ja, pa da mi neko obriše dole. Pa nisu valjda toliko ljudi. Pa ja šta su, jesi mi vidjela dukserca na šta liči? Sva krvava. Sva od krvi. Bože, fuj. Ja i Zola. Jeste gotovi? Gotovo, gotovo, brate. Fertik, fertik. A dobar ti što? Kuj. Gdje si, brate moj? Šta ima, brate? Jesi dobar? Znaš šta gotivim kod tebe? A. To su uvijek nasmijan. Ma ja, pa tako moram. Što će ti ovo negativno? Ne može ti niko ni iznervirati. Ma ne može nam niko ništa. I kad te iznervira, i to je ono lafo. Ja brzo ladim, ja nakon tri minuta to ladim. Od ponedjeljka sam u ja mentor. Ona je mentor, malo da nauči. Da malo da te. Ne znam ja. A, jebim ti Miljana, ali si. Voli ona tako malo pipniti. Gdje ne treba, ali ajde. Ajde. Jel si lud, volim da pipnem. Ovo je Zdeniz, znači nikom ne pričaj, nikom. Ne. Zdeniz ovo. Ne. To samo ti ja znamo. A ovako neku zajebancu i tu... Normalno. Ja ne bi mogao. Ne bi. Mogu bi šest mjeseci poludao bi, jel da? Nemoj samo da ostane samo... Samo poštuj ono što sam ti rekao. Ono ujutru. Što trebaš poštovati, to je to. Da, i treba. I vjeruj mi, moraš. Da. Znaš da nisi nikad. Da. To je pojenta. Da. Ajde šest mjeseci pa da vidimo isto. Pa vidit ćeš za mjesec. Aha. Išli smo mali kod Mike, pričali. Prijatno. Markić, imaš šta da jedeš? Obrati mi se. Večeras imam. Ajde. Ajde, popola. Zamislila produkciju uzmu obzir, istakle nas pozove i kaže hoće. Pa idemo tamo da nas pozove. A smo se mi dogovorili šta ćemo raditi tamo. A mi ćemo scene pisati s njom. Sačkaj. Scene ćemo pisati što brutalnije. Ali ti se sviđa da pisa. A daj Miljana čovječ, nemoj me pita gluposti. Dobro. Iš bolesna toliko jebote. Ma jeblate je ona. A? A de malj me tih priča. Šta ne bi? A čovječ. Moguće mi? Ne može kurčići. Gde čovječ? Da se udavi, budalo. A zajebamo se, vidi. Na to objasnim da znaš. Ona nije ni malo glupa. Dobro. Ona je itekako inteligentna. Zna ona šta radi. Ali nema veze što zna. Vidi, mi sad ne radimo ništa što ona već nije radila. Imaš milijun snimaka što se ona videla gola na TV-u. Da. Samo ćemo mi praviti šovu ispod oce, razumiješ? I to je to. I baš da ne radimo mi tu neki, hoću ti reći da mi ne radimo tu neki grijeh. Da. Sve to već ima. Da. Samo nema baš tako, mislim ima i transparentno. Da, no. Ali nema, razumiješ? A ja ću da gledam baš da li će da ti se divati. Ne samo za... Ma kakvi to, nemoj gledati. Sve vreme ću da gledam. Ne, nema. Što da ne gledam? To nemoj gledati. Što da ne gledam? A šta ima što gledati? A što da ne gledam? A gledaj, ajde. Ne, ne zanima me to. Samo ću ovako da se ne gledam. Normalno, Bog. Ovako. Ej, ti sunac. Ne samo OnlyFans, nego imaš ti snimaka što se ona ovdje, kažem ti, skida, razumiješ? Žena je opuštena, kontakt. Jesi trkao? Ej, jebem u mater u pičku, jesam pušio kurac sam sebe. E, slušaj da ti kažem, moram da gledam, ako ti se digne, znači to je to. Aj, ne lupaj to. Jebote, šta ako se digne slučajno, jebote? Ne može slučajno. A joj, ne može slučajno. Znaš ti kako, jedan moj drug, razumiješ? Gore u Njemačkoj, otišao ovaj... Acikos? Ma nije, u Njemačkoj je ovaj Acikos. Aha. Acikos je u Salzburgu pozvao za brata Acikosa. Ovaj, jedan drug moj, ovdje ovaj... Dođem u ribaku.
dođe mu cura neka kuće, stan, znaš. A to je u stvari drugarica od njegove žene. Ona se dogovorila da ga namjeste. A da ga namjeste do tog momenta, znači bukvalno pred sam seks da ova upadne, kad su oboje goli. Kao što će tebe. Slušaj situaciju. Da skratim priču. Upada ta žena, razumiješ, ovo gol, ovo dvoje goli. Njih dvije se već dogovorile, iskombinovali su one, sve se to znalo. Da. Posle on to saznao. A kaže ovaj, ali slušaj, on se digao kurac, razumiješ ovo, ono. Kaže, ulazi žena u ličenjem, kao viče ona meni. Šta je to, kaže? A kaže, sprdam se da vidim, samo kaže, jel budala naš, on pokušava da se izvadi. Kaže, zajebam se, kaže, hoće da vidim samo, jel te takva drugarica bilo to htjela. Kaj mamu ti jebem, kaj sprdaš se, ali kaj taj dol se ne sprža. Kaj kad ga udari po kucu, kaj druži njemu došlo da pani. Kaže, nije mu bilo dobro. Bože Gospod. Sprdaš se, kaže, ali se taj dol ne sprda. Kaže njemu, kao njemu, brate, ja... Zamislim sljedeće se zaniti od sebe. Dođeš u narod pita da se žališ. Ne, nemoj se sa mnom sprdati. Znaš za to kod mene. Odgri sam ti ga, kažem, iz velike strase. Evo ide niz. Vidi kako sam ukala. Jel Deniz ili Tara ova? Deniz. Deniz! Možeš na žurku za jebancije, ali ti kažem da s njom plešeš na žurci. Dogovaraš s njom malo, ono, znaš, šapćeš joj i kažeš joj za 7 dana šta nas čeka, upiš mi malo ovo, ono, znaš. Reci šta nas čeka za 7 dana. Molim te, upiš mi malo da čujem da se unesem u priču. Znaš, pa malo zagadiš, pa onda vas dvije pričate. A ja sa strane gledam, pa slušam, pa onda malo ona i ja. Misli to stvarno, jebojte sad, da smo ja i ti toliko lud, ko što narod misli. Da. Jebem ti sunce u pičku. Kaže, pušenje, zajedno ćemo. Kaže, zajedno ćemo. A reko, ne zna ona to, kaj znam ja, ne brinu se, kaže. Ništa, kaže, ne brinu. Jebojte sunce, kako na to misli izvesti i kad bi se to desilo, bohte, mene zanima. Idemo, hvala. Sad je po 2. Nismo, brate, ja sam jeo, hvala tko bratu. Vidi s njom, a ona dobija. Ako slučajno budem, ja ću tebe pitati kasnije. Nisam dobila 22 dana. Ma ne mislim na to, rekao, naravno ćeš. Šta ti to? Za predstavu, scenarij. Aha. Ajde. Znaš da mi se nikako ne ide u onaj krevet, kunim ti se. Ajde. Znaći ćemo se. Ajvoj, znaći ćemo se, kurac. Dok kiču me i ovo malo ne polonim. Jesi siguran, brat? Ne, jesam, brate. Hvala tko, bratu. Hvala tko, bratu. Narod sve vidi. Narod sve vidi. Sve znamo. Tako je s tobom. Vraćala.